posao koji iscrpljuje. Ako će se sve što radiš završiti negativnim ishodom, čemu onda tvoje iscrpljivanje? Ako je sistem namešten tako da nikada ne možeš da pobediš, čemu trud? Trošiš vreme samo da bi ga trošio. Osjećaš se kao mali zupčanik u velikom mehanizmu. To iscrpljuje. Ne iscrpljuje te tvoj rad, već njegov besmisao. Činjenica da se trudiš, a zapravo ne pomažeš nikome, sem sistemu za koji radiš. Osjećaš nemogućnost da bilo šta promeniš. Iako ti telo gori od energije za promenom. Umoran si od odvoravanja. Potisnuo si svoje nezadovoljstvo jer nemaš gde da ga ispoljiš. Ali šta se dešava kada konačno prekipi? Kada shvati da se ništa neće promeniti? Kada ti se čitava situacija zgadi? Tek tada, u tom zasićenju i stagnaciji, javlja se pokret. Javlja se autentičnost koja kaže: više vas ne slušam.